Gospode, spasi me. Gospode, upomoć, pomozi mi. Povika Petar u ime svih nas. Sumnja je, draga braće i sestre, deo života čovečijeg. Kao što su virusi, kao što su bakterije, kao što i sve ono zlo što postoji kroz život, što nosimo mi sami sa sobom. Kao što su i bolesti koje imamo, za koje ne znamo da imamo, koje će nam se tek otkriti. Kao i za prijateljstva koja su lažna, da to ne znamo. Kao za veze i poslove koji se neće ostvariti. Sumnja je nešto što izjeda čoveka, njegovu dušu i njegov put prema Hristu. Ovo evanđelje samo pokazuje u Petrovom liku i događaju jednom jedan naš život i odgovor zašto tonemo celog života. Jer sa malo vere ne možemo da hodimo ni po suvom, a kamoli po moru. Talasi su veliki, dolaze sa svih strane, protivni su nam. Protivan nam je vetar, neće da nas bije u leđa, nego u prsa, pokušavajući da nas zaustavi. Ali uprkos talasima, uprkos svom trudu nečastivog da nas potopi, jedino ko može nas da potopi jesmo mi sami. Bez obzira šta se dešava oko nas, mi smo ti koji sami sebe sputavamo, mi smo ti koji sumnjamo. I zato ne možemo da hodimo prema Gospodu i zato duhom i dušom svojim stojimo u mestu i osetimo to. Mnogi dođu i kažu, oče, osetim da tapkam u mestu, da nekako ne idem prema Gospodu. Da moj život stoji, da sam duhovno zakucan. Kako da krenem, kako da se oslobodim od svega toga? A u isto vreme smo sujeverni, u isto vreme čitamo razne gluposti, namigujemo na više vera očima svojim i kako da ne budemo zakucani? Jer nismo načisto sa verom svojom. Vera tvoja spase te, koliko je puta Gospod rekao to u evanđelju drugim ljudima koji su došli da se leče. Vera tvoja spase. Evo kaže im, maloverni, zašto si posumnjao? Pa i u toj sumnji našoj, kada se već davimo, kad je već gotovo, da će bezdan da nas probuta, a mi onako zavapimo iz duše i kažemo, Gospode, pomozi, spasi mi. I Gospod je pružio. Odmah, momentalno. E to je ono što sam ja pričao, one molitve koje se ispunjuju odmah. Te Gospod pusti samom sebi, pusti te malo da osetiš noć, da osetiš hladnoću, da osetiš buru, da svi odu od tebe. Talas je, izađe Petar, oho, nego šta će, hrabro mi zagazimo ovaj svet, izađe on iz broda. Stade on na more, oduševljen što stade na more. Talas je onaj čamac sa apostolima odnesoše, ko zna gde. A on ostade sam na sred mora. A ono more divlja, oni talasi divljaju. A Gospod, da li je to Gospod, da li je to priviđenje? Sad se seća reči njegove braće, to je priviđenje. Hrabrost jeste potrebna, ali ako nema vere, to je ludost. Gde ćeš ti ludače na sred mora bez hrabrosti? Čime si se naoružao? No Gospod je tu da spase duše naše, ne tela naše. Ljudi to pogrešno tumače. Ljudi misle, ako smo mi uz Boga, da ćemo biti zdravi. Ko vam je to rekao? Odakle vam to? To vas je slago, neko ko vam je to rekao, i ako ste vi to sami izvukli odnekle, onda ste u teškoj zabludi. Bićete jači od drugih i drugi neće moći da vas maltretiraju ako ste vi uz Boga, i to je isto još jedna velika laž. I to nije istina. A Gospod je stradao, apostoli su bili bolesni, apostol Pavle moli Gospoda da ga izleči, bio bolešljiv. Dade mi se žalac u telu mome, znači bolest, za koju moli Gospoda tri puta da odstupi od mene, a on kaže, dosta ti moja blagodat. Ne može, to sam ja tebi dao, to je tvoj krst, nosi ga i ćuti. Ok, ako je tako, ne tako. A ljudi trče po manastirima i po crkvama moleći Boga samo da ozdrave.
Zašto? Da bi posle vratili se nazad svom životu i ostalo. Da jedem šta ja hoću, kad ja hoću, koliko ja hoću. Gospod hoće od tebe, čoveče, da satka večnost, bre, a ti hoćeš da budeš svinja. Svašto je koji sve jede, kad hoće, koliko hoće, nezasito, stvorenje. I za to moliš Boga. I onda posle, kako da se ostvare molitve? Bog ne ostvaruje takve molitve. Ako ste čuli pesmu koju smo pevali sad pred apostolom, Roki me glasa osmog, zavetujte se i ispunite zavete Gospodu Bogu vašem, našem, svom. Zavetovali smo se, braće i sestre, krštenjem. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha smo se zavetovali. I moramo te zavete ispuniti. A strasti i naš ego je protivan vetar tim zavetima. I dok god smo bića strasti, požude, pohlepe, stomaka i svega ostaloga, protivna vetra će nam biti. Još kad se na to udari malo sumnje, potonu smo. Nego što je Bog tu pa nas stalno čupa, i on nas podigne i mi opet to nego i opet nas digne. Kao pravi roditelj. Ali iskušavamo ga previše. Moramo dakle, braći i sestre, biti načisto sa sobom, sa svojom verom. I kada god nam neko priđe, sa svojim strastima, da ga ne osudimo, da ga volimo. Sa svojim grehovima, da volimo njega kao ličnost, a da ne volimo greh koji on učini i da to ne opravdavamo. Moramo da ga prihvatimo, ali ne da prihvatimo ono što on priča, ono što on propoveda, ono što on pokazuje. Jer ja sam načisto sa tim. Mogu da sedim i sa muslimanom i sa katolikom i sa sektašima i sa svim i da razgovaram. Što mogu doći? Neće oni mene poljuljati. Kako da te poljulja, čovječe? Pa šta sam ja ako nema Gospoda, ako nema Hrista u svom životu? Šta, ko sam ja? Zar to da mi neko poljulja? Pa to je temelj mog života. Oslonac i na koje ja stojim. Evo čuli ste apostolu. Nema li zgradi temelj? A mi gradimo tu kuću koju gradimo. A onda će doći oganj koji će to ispitati da vidimo da od čega je ta kuća satkana. Nešto slično o tri praseta basni. Ona je što pravi od slame, ona je što pravi od drveta i ona je što pravi od tvrdog materijala. Evo ovdje, braće i sestre, pravimo kuće svoje u carstvu nebeskom. Ali te kuće moraju da budu satkane vere, ljubavi i nade. I svaka naša vrlina, i svaka naša projava, i svaka naša liturgija, i svaka naša reč, i svaka naša misao mora da bude protkana verom, ljubavju i nadom. Jedino tako. I kada udari protivni vetar u ovom životu, i krenu talasi od 100 metra na nas, jadne, male, nikakve, i kad se bezdan otvori, i kada zveri ispod nas krenu da gmižu i da plivaju, a mi kao da hodemo u travi, na tvrdom, nećemo se osvrtati na ovaj svet, na pakao i na ono što pakao nama daje. A dogod nije tako, dogod smo zakucani svojim strastima, da to se doda još ta sumnja, potonu smo. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse.